Dobar dan ljudi, danas ćemo snimati jedan Hunger Games, kao što sam rekao, na jednom serveru, server je premium. Tako da, čekat ćete, evo, arena 6. Popnete u arenu. Što mi razumije u arenu? Razumije u arenu, brate. Ovo ćemo da imamo znači arena 6, a sad what the fuck, što je ovo, idem mi dobro, ko zna kako, znači 7, 6, 5, 4, 4. E, ovo rena imam napraviti. E, dobro, ajde. Imamo samo... Kad sam lagila... So good, join... ovo so good, join 4. Ja nijedim... To su bila často. Aha! Sada dobro. So good, what? Tako da, ovo je jedan Hunger Games. Sada je premium ga. Ajde, dobro. On je dole, ko bolje snik. Ovog da pobedim ovom. Čekaj, da je ovdje su čest. Ovo čest znam da je ovdje napravljeno čest. Da su des, aha. Da li je ovdje čest? Jeste? Prosam. Tako, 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 tako. Stavi kapu niz. Evo čest. Da, mislim da nemam pojma na mapu. Dobro, dobro. Fuck. Nikom ne pisam da nikom ne prati. Ajde da onda dvore. Ne. Džabe sam se naučio ovdje da ide. Ajde brzo. A ne tračim. Ne čekam. Labirint, ne treba. I ovdje. Aha, ovdje ima čest. Igrat ću sigurno Hunger Games više puta, da znate. I ovdje, kako ovdje je čest, brate. Eko. Ju, da nemam sreće da dobijem jednu moć. I ovdje, brate. Kad sam igrao nisam ni snimao, znači imao sam golden mačeve, sve sad nemam ne. A to vas ne da ni, sigurno. Šta ako se prikaš to tako? Čekaj. Dajte često, ve. Ljudi, dajte mi čestove, podaj. Aha. Kako on tamo ide? Super je. Imao sam sreće sada. Čest! To, brate! To, brate! Ko me hoće ovo? Jujujujuju. Ne mogu da veru. Ova me hoće, brate, idem. Nema nikom. Čest.
Cześć, Wid. Pa, patikice mi trebaju, ja sam golden. Pa, patikice. Jo, daj tu da ima golden patikice. Fuck me. Vidite, znači ljudi ko vam je sreće hoće. Fuck. Znači... Više ništa. Dobro je, to dobro je, dobro je, dobro je. Znači ljudi, ja ima da učim, da učim, nemojte da mi zamerite ako... Nemojte da mi zamerite ako ne snimam epizode ovako. Vremenom nemojte da mi zamerite, slobodno subscribe-ujete, ja vas molim, znači... Subscribe-ujete i ako mi nema slučajna epizoda ovako, da znate da imam da učim mnogo. Sad će da počne škola još malo i moram znači da učim, jer sad će da počne škola i ja treba da idem sad u Francusku i znači ima da učim malo više, pa kako je lag, nego svi ostali, evo moj druge isto ide sa mnom, tako znači, a vidi koji lag. S tobom svaki dan veleno. Sad ćemo ići ovdje tražiti čestove. Šta ovo? O da, brate, lag. Gang. A fora, nismo nikog ubili do sad. U fore ne mogu da izađu. Ja, brate. Ovo ne mogu da izrađem. Da bi neko da naočio na to. Ajde, neka budu logo mjesto, ne tražim ljude sam. Ljudi, javite se. Da vam dam iteme. Javite se. Ko ima golden cipela, neka se ja... Lag. Izvinite ljudi zbog ovog laga, šta da radim, vidite da je veliki lag. Šta da radimo? Lag. Big lag. Veliki lag. Koliko snimam već 8 minuta, nema veze. Pićit ćemo na što se gleda, a već pa ćemo snimati i drugu, šta da radim, izvinite zbog ovoga, izvinjavam se puno, šta da radimo, tako je. Čekaj da vidim, oće varje, oće, vidi ovo. Opo, propisno što gleda. Čekajte da pročitam jednu temu, kaže Dortman, da li hoćeš snimati The Caves of Darkot. Ne, neću snimati The Caves of Darkot. Iz toga razloga zato što mi se ne sviđa mapa. I neću snimati. The Bruno Shift 4 kaže da li ćete ti i Rel snimati na Relentless Craft u PvP. Ne znam da li ćemo snimati PvP, jer ja sam pitao Rela, nije hteo, kao nije imao vremena. Sad ne znam, da li ima, da li nema, nemam pojma. Nemam pojma, iskreno da vam kažem. Ako snimamo, snimat ćemo. Šta ću sad da radim? Uuuu.
Tako, brate, vidite koliko... Znate li mi nije lagalo, pobedio bi 1000%. Koja je rima? Alt, punt, punta, sga, tako je neč izim, tako kao kao sam ušao mi brazi po sobu pa sam morao sveti kao uvijek. Eto, inače ono je bio Hunger Games, izgubio sam, nažalost. To je to, ne zaboravite da lajkujete, šerujete, subscribeujete, ja vas pozdravljam puno.